Dragi gledalci, veliki pozdrav za sve vas kraj malih ekrana. Moje ime je Azra Ređić, a vi pratite još jedno izdanje emisije Alter Ego. Mi se nalazimo u Herceg Novom, praznik Mimoze je i ovaj intervju je bio potpuno neplaniran, ništa nije dogovoreno. Radimo ga, evo vjerovali ili ne, sad je negdje 3 sata ujutru, tako nemojte da zamjerite ako ne budemo posebno skoncentrisani, ali mogu da vam prenesem da nam je bilo super. A to sve zahvaljujući jednoj predivnoj i šarmantnoj dami, u pitanju je Goca Tržan. Goco, zdravo. Dobro večer, kako ste? Ćao svima, dobro jutro. Evo, ja sam napomenula da je već 3 sata ujutru i da nismo baš skoncentrisani za razgovor, ali iskoristili smo priliku, ovdje si u Crnoj Gori, često si u Crnoj Gori. Da li je u pitanju neki Crnogorac? A ne, nažalost, pravo da ti kažem. Ali možda će biti, ne znam, poslije ove emisije, jel? Pa ne, radila sam sada dosta u Crnoj Gori, imam još tek posla u Crnoj Gori polako, još će me na ljeto biti dosta. Večera sam imala tu čast da pevam na maskimbalu ovdje u institutu na festivalu, odnosno na prazniku Mimoze. Sinoć sam otvorila praznik Mimoze svečano na trgu u Herceg Novom i stvarno je bilo jako lepo. Jedno što je bilo sinoć jako hladno, pa je bilo dosta naporno za pevanje. Večeras je bilo onako mlaka voda, ups, evo vidiš istina. Večeras je baš bila mlaka voda, baš smo lako odradili ovaj nastup jer je bila stvarno vesela publika i maske su bile fenomenalne, baš sam se oduševila. I baš sam onako uživala večeras. Jesi prvi put na prazniku Mimoze? Jesam, ovo je moj prvi put, nadam se ne i posljednji, ali mislim, eto, imala sam tu čast stvarno da ove godine to i lepo organizovano. I evo, sad sam prvi put vidjela maškaradu, jel, kako to izgleda, fenomenalno, tako su ljudi maštoviti, tako su sebi napravili potpuno lude maske, oduševila sam se stvarno. Jel se tebi neka maska posebno svidjela? Pa otprilike ono što i žiriju, svidjela mi se ovi preživjeli, što je preživeo tsunami, preživeo tranziciju i preživeo, da. Imaju oni, ona dva magarca što idu jedan svaki na svoju stranu, oni su super, Crna Gora i kao Srbija, da. Bio je super onaj puž, Evropa Express ili tako nešto, pa piše 80 cm na čas i tako. Pa mislim, stvarno fenomenalno, jako je, baš je bilo zanimljivo. Da li si ranije imala ili dok si bila mlađa priliku da učestvuješ u nekom maskembalu i da ti imaš neku masku? Jesam, uvijek sam bila princeza, kao i sve devojčice, jesam, volela sam to. To je ono što bi možda i sada odobrala. Ne, sad bi baš naprotiv, sad bi bila neka veštica ili neko ludilo bi bila, neki vilenjak bi bila tako, nešto bi, neki leptirić, ne znam, nešto bi smislila interesantno. To je onako, te princeze, taj stil princeze je zastupljen uglavnom i u tvom stilu, u tvom imidžu nekom, barem kada su u pitanju spotovi, barem kada su u pitanju haljine. Da. Pa znaš šta, privatno ja se oblačim vrlo jednostavno, nosim farmerke, neki dobar džemper ili neku dobru majicu. Ali ovako, mislim, na televiziji moraš ipak imati nešto što je interesantnije, što ljudima onako zapadne za oko. Zato je zadužena moj stilista, ona se zove Irena Grahovac, ona je moj stilista i bavi se kompletnim izgledom mojim. Ona je radila i haljine za Herceg Novi i kasnije spotove. Ona apsolutno sa njom 2 godine radim i sjajno sarađujemo stvarno. Za izlazak ja nikad neću obući, a oko vrata privezak nestaće u kući. Jer danas sam vas vidjela i jako mi se svidjela, izdaleka izgleda ko da smo ti i ja. Ali su bledi njeni obrazi i mi si rekao njoj sad odlazi. Preživela, jer danas sam vas videla i jako mi se svidela, izdaleka izgleda ko da smo ti. Ali su gledi njeni obrazi
evo ovdje smo imali prilike da čujemo da su se posebno izdvojile sa tvog novog albuma pjesme Bumerang i pjesma Haljina. Mi smo se ludo provodili, zajedno smo igrali, evo gledalci će imati priliku to i da vide ovaj jedan kratak insert, nadam se da će im se dopasti. Da li si zadovoljna kako prolazi tvoj novi album? Jesam, više nego zadovoljna. Pored te dve pesme izdvojile su se pesme Sto za dvoje. I bit će ih još, ja mislim i to dosta, ali polako ide sve svojim tokom. Znači ima dobrih pesama na albumu, album je onako muzički ujednačen prilično i predstavlja mene na najbolji mogući način. Sad to se nekome dopadne, nadam se, možda se nekom i ne dopadne, sve sta ruku sam. Ima jedna pjesma Otrov u čaj, ali se tako zove? Da li bi sipala nekome Otrov u čaj? Naravno. Možemo da znamo ko je to? Mom dečku vrlo često. Aha, znači već pričamo o tome, da li je Goca Trža zaljubljena? Smrtno, već 4 godine me to drži, daj Bože da me nikad ne pusti. Da li je to mladić koji je bio taj Anseni lik koji ti je napravio pravu bajku i možda nešto što je poželjela svaka djevojka da joj se dogodi? Pa ne znam, šta da ti kažem, najbolje da ne odgovorim na to pitanje. Dobro, ajde, ćutanje znači odobravanje, hoćemo li tako? Ne mora neophodno da značimo, ćutanje je nekad zlato, pa onda bolje da ćutim. Od tvog prvog nastupa, ne znam koliko je tačno vremena prošlo, od kad si počela da pjevaš? Moj prvi nastup je bio kad sam imala 4 godinice, 78. godine, u Sava centru, to je bio Dan armije, ja sam pevala u horu Jugoslovenske narodne armije. Bila sam ona među onim pionirčićima na velikoj sceni. Tad sam prvi put javno nastupala, eto vidiš, to je bilo 78. godine. A moj prvi javni nastup ovako pa bio na nekoj gitarijadi ili na tako nečemu. Mislim, bilo je onako, to je bilo 92. treće godine. Može li se reći da si onako neku afirmaciju već stekla kroz grupu Tap 011? I kako ti sećanje vežu za taj period? Ma super je to bilo, mi smo bili baš popularni i radili smo vrlo ozbiljno, bili smo ozbiljan bend. Bili smo mnogo slatki, baš smo fino radili. Ali onda je to, znači, prerasla sam tu vrstu muzike i taj način razmišljanja i krenuli smo dalje. Koja je tvoja najdraža pjesma, a da nije tvoja? Neko te ima noće s Van Gogh. A, to nisi nam noće spjevala. Pa vidiš, da, to sam zaboravila, mogla sam, ali dobro, nema vese. Pa jel ti se dogodi nekad da, evo, sad je 3 sata, možda i nisi bila baš najbolje raspoložena za ovaj intervju, opet si nam izašla u susret, kako tvoju energiju skupljaš i kako se to postižeš? Da ti kažem nešto, nemam pojma, verujem se, to me mnogi ljudi pitaju, obzirom na to da ja niti se drogiram, niti pijem kafu, niti pijem Coca-Colu, niti pušim, ništa od svih tih stvari ne konzumiram. I onda me obavezno pitaju, pa odakle ti kao energija? Ne znam stvarno, ja sam jednostavno, kad mi je najteže, kad sam najumornija, onda dajem sve od sebe tek. Onda tek počinjem da ludim potpuno. Ne znam, jednostavno to imam u sebi, takva sam, tako sam rođena valjda, nemam pojma. Razviješ se tugo moja, pogodno je tle, mesto ljubavi i dalje.
kaže pogodno je tle, mesto šećera i dalje sol mi pakuje. On ne zna šta su noći, šta su noći u hladnoći. Ovako, u posljednje vrijeme se dosta forsira to pitanje uspješnih žena. Ti kao jedna uspješna žena, šta bi mogla da poručiš mladim djevojkama? Čemu da daju prioritet? Pa znaš šta, čini mi se da danas to kao uspješna žena i tek šta kao uspješna sam ako imam karijeru i kao... Dobro, ja sam uspješna žena iz jednog prostog razloga što sam se ostvarila u onome što sam najviše želala, a to je da budem normalna osoba, da budem kvalitetan čovjek i da... I moja mama je uspješna žena, niko za nju nikad nije čuo, ili me razumeš? Ona izvela je dvoje dece zdrave prave, na pravi put, ne znam, imam porodicu, ima muža, ima, znači, ili me razumeš? Znači, svaka žena koja dođe, koja u životu, kako bih ti rekla, svako je uspješan kada shvati da je ostvario ono što mu u životu najvažnije. Nekom je najvažnije da ima porodicu, nekom je najvažnije da ima ono, dugu karijeru, nekom je ljudi svašta žele. Ja u principu želim da jednog dana imam finu porodicu, da rodim jedno dvoje, troje dece i da batalim sve ovo, jer mislim da tada neće biti vremena za nešto drugo osim za moju familiju. Ja sam uspješna žena između ostalog zbog toga što nisam morala u životu da pravim kompromise koji bih se kasnije stidela, znaš, koji bih se ja ili moja porodica stideli. I devojkama mladim u principu imam da kažem samo jednu sljedeću stvar, da rade samo ono za što su stvarno talentovani i što stvarno vole. Jer je mnogo teško raditi posao koji po svaku cenu želiš da radiš, a nisi ni talentovan, niti ti ide nešto spektakularno. Znači, ne morate budete pevačice po svaku cenu, mislim. Ne morate budete manekinka po svaku cenu. Budite dobar kompjuterista i radite dobar posao. Znači, uopšte nije bitno. Mislim da je najbitnije raditi ono za što si stvarno talentovan. Ja bih voljela, evo ovako, ako možemo nešto kraće da kažemo o samom tvom projeklu, možda prezime Tržan nije toliko poznato na ovim prostorima, pa odakle vuče korijene? Pa moj otac je Slovenac, čist, znači rođen u Sloveniji, samo je sa 15 godina otišao u vojnu školu u Banja Luci, od 15. godine je u Banja Luci bio u vojnoj školi, pa je onda došao u Beograd posle završene srednje vojne škole i otišao u penziju kao zastavnik prve klase. Mislim, znaš šta, ja sam recimo dobila slovenačko državljanstvo i dobila sam slovenački pasoš na osnovu toga, pošto su sad oni ušli u Evropsku uniju pa mi je to dozvoljeno. Tako da ja putujem u Evropu kao onaj puš, tamo sa 80 cm na čas. Mi smo jedini, ja sam jedina Tržan Gordana u Srbiji i Crnoj Gori. Eto, mi smo jedini. I po tome si jedinstven ovako. Da, između ostalog viš kako je. Iako ima puno Gordana, znači jedna je samo Tržan. Tako je. Evo, napomenula si da ti otac bio vojno lice. Da li je to podrazumijevalo i ovako možda malo strožije, strožije vaspitanje, strožije djetinjstvo? Jest, u svakom slučaju. Pa ja sam vrlo strogo vaspitana, ne patrijarhalno, daleko od toga, ali pre svega strogo. Nekako znalo se kad može da se izađe. Mislim, ja sam imala dozvolu da izlazim i sa roditeljima sam o svemu mogla da pričam, ali sam imala u njima autoritete i jako sam ih poštovala. I dan danas je tako, znači na to sam ponosna što su me vaspitali, ono, čvrsta ruka sve rešava. A kako gledaju na tvoju karijeru i na to što si sad javna ličnost, što si tako uspjela? Pa znaš šta, punom parom me podržavaju, hvala Bogu, stvarno. Znači stvarno mogu da kažem da me baš ono podržavaju, neverovatno. Više sam nego srećna, znaš, da imam porodicu koja mi pruža podršku u svakom smislu te reči. Znači imam podršku da...
da radim svoj posao. Oni su i moji najveći kritičari, to da budemo jasni. Mislim, ja kad napravim neku glupost, prvo me oni kritikuju, da se razumemo. Ali volim svoju porodicu, oni su jako vezani za mene i ja sam za njih i ne znam kako ću da preživim to kad jednog dana ono baš budem imala svoju porodicu, pa kao ne budem više išla kod mame svaki dan na ručak i te fore. Dobro. Zanima me još jedna stvar, a to je koliko su se ljudi koji su ranije bili tvoji prijatelji promijenili od kad si ti postala popularna? Pa nisu se promijenili zato što se nisam ni ja promijenila. Ja sam ostala ista, imam iste prijatelje posljednjih 20 godina, tako da se tu ništa nije bitno promijenilo. Mislim da u javnosti je dosta poznato o tvojoj ličnosti, a možda je pravo pitanje postaviti ljudima koji te okružuju, koji su tvoji saradnici, koji su tvoji prijatelji, kakva je zapravo Goca Tržan. Ali pošto mi to nismo u mogućnosti, da li bi ovako u kratkim crtama mogla da približiš svoju ličnost? Šta je ono što je osobeno za Gocu Tržan? Pa ja sam surovo iskrena. Potpuno sam blentava, znači jako sam osjetljiva i emotivna i verna sam kao pas. Eto. I odana sam svojim prijateljima i jako ih volim i svi moji prijatelji na mene mogu da računaju u bilo koje doba dana ili noći. I za kraj našeg razgovora, ako bi mogla možda da kažeš neki moto u životu koji te vodi? Govori tiho i nosi psa sa sobom. Zvani gost, zbog tebe opet ljuta koris, ja samo tugu vraćam na bis. Istok i zapad, sever i jug, ne znam nikome, ne znam nikud. Sve mi je jedno, isto mi sve, ako bez tebe suđeno mi je. Što smo bliže, dalji smo, čutimo, a znali smo. Da te volim još uvek snage imam, nervira te čak i to kada ti kosu diram. Boli te i dodir moj i sve ti moje smeta. Možda se istretemo na petoj strani sveta. Kriva sam što da te volim još uvek snage imam, nervira te čak i to kada ti kosu diram. Na petoj strani sveta nekada.